Pa ovdje se nalazimo na postrojenju za pročišćavanje otpadnih voda za selo Krupac. Tačno je 10 godina prošlo kako smo ovo postrojenje napravili, uradili i kako ono funkcioniše. Došli smo danas sa njegovom ekscelencijom, ambasadorom Izraela da ovo obiđemo. Znači, izraelska je tehnologija i što je naravno i nama zadovoljstvo ovih 10 godina to besprekorno funkcioniše. Znači, pravilnik o kvalitetu vode, otpadnih voda se poštuje, svi kvaliteti i standardi su ispoštovani i naša reka Nišava nije zagađena. Kažem, zadovoljstvo mi je da ovo sve funkcioniše, da ono što je veoma bitno pored tehnologije ne iziskuje neke velike troškove održavanja, maltene sve ovo automatizovano. I to je otprilike ova priča, a ovo je sad bio jedna zgodna prilika da naravno gospodin ambasador poseti i vidi ovo postrojenje koje je u Krupcu.